de no sé tries per a vi. Jo un poc això. Mos de vita, mos de no evitita. Danes i tris previ. Danes, veiem, sutra i nova godina. Znači, ljudi, ako vam snimat ću koliko bacam petarde, bit će pet, zavisi koliko bude za snimo. Mrzi me da editujem, imam filmoru, ali me mrzi da editujem, tako da ću da izbacujem deo po deo. Da po deo ću da izbacujem. I naravno onda će biti testiranje svih petardi koji mi dolaze i iz sela. Znači, ekstra, dolaze mi iz sela. Sad su mi baba i dada i čiče na putu. Oni će se nama da slave novu godinu, ali mi idemo tamo kod mog tate na misu. Kod mog tate idemo. Ne znam da li... ne želim da izbacim onaj večerašnji klip. Selo ti trakom sa vama od petardu. Pošto su neki govorili da je tako jača petarda, tako se pojačava petarda, ja ne znam. Ljudi, izvadit ću ovo sada i mi se vidimo. Vidimo se za eno... koliko... Pa kad budem bacio sve ono prvu petardu, tada ću da snimam. Ili se vidimo za otprilike... koliko je sada? Samo drugo. Za oko prilike... 9 sati. Se mi vidimo u 11. Mislim ja ću u 11 da snimam. Poraje što vi to nećete gledati u 11. Samo ćete ovaj gledati... Ovo je zadnji klip u 2017. godine. Znači možda nešto izbacim kad pokrem neku malu petardu, pikolo. Pikolo ovu trupuceljku, bacim silver jednu, piraticu. Ali te je malo jače te silvere, baš i ne znam da li ću da bacam uopšte. Zato što silver je preslaba petarda. A te jače petarde ću samo za novu godinu, pošto ih imam baš malo. Tako da ljudi, ako ste uživali u ovom klipu, like, share, subscribe na kanal, mi se vidimo sljedećeg klipa, pozdrav!